Kakav je osjećaj kada preko noći izgubite sve što ste imali i kako je hodati u patikama izbeglica, saznali su i preneli nam učenici ekonomsko-trgovinske škole u Bečeju koji su sa vršnjacima učestvovali u projektu Agencije Ujedinjenih nacija za izbeglice UNHCR. Da se podigne svest o izbeglicama i da one u stvari nisu loši i da ljudi ne treba da ih se plaše, da među njima postoje mnogo njih koji imaju velik potencijal i razne talente koji treba, bi bilo dobro da se istaknu. Mi smo kroz projekat učestvovali sa 12 drugih škola iz cijele Srbije i mnogo je to bilo velik utisak na nas, upoznali smo nove učenike, imali smo priliku da pričamo sa izbjeglicama. I da nam oni kroz svoju priču i svoj utisak prenesu kako su se oni to osjećali jer su bili primorani da izađu iz svoje zemlje i da se prilagode u skroz drugoj zemlji na drugi jezik i zato je tu UNHCR koji pomaže njima da se prilagode, da nađu posao, da se školuju, da nađu dom. Na ovom projektu sam naučio da treba da poštujem ljudi koji su došli iz drugih država, koji ne znaju našu kulturu, koji ne znaju naš jezik, da treba da im pomognem koliko, kako god mogu i koliko god umem i da se postaram za to da oni budu uključeni u društvo, da se ne izdvajaju. Mislim da to pogotovo treba da se održi za mlađe generacije, baš zbog toga što sam i ja, pre nego što sam otišao u Beograd, ja sam imao predrasude o izbeglicama i mislim da to treba više da utiče na mlađe zato što čuju to preko interneta, čuju svakakve stvari, svakakve gluposti koje zapravo nisu istina, a i na neki način to je nekad i roditelji govore svakakve stvari, tako da mislim da to treba više da utiče na mlađe generacije nego na starije. Pored naše škole učestvuje još 12 škola iz cijele Srbije i projekat ima za cilj da zapravo podigne svest kod mladih o ljudima koji su prinudno morali da napuste svoje domove, da mladi, ako ne znaju, upoznaju pojam ksenofobija i da se razvija zapravo empatija kod mladih ljudi, jer često imaju razne predrasude o ljudima koji su prinudno morali da budu raseljeni, a imaju mnoge potencijale, mnoge kvalitete, mnoge talente i da im na neki način pomognu da te potencijale i kvalitete i talente razviju i ostvare. Broj prisilno raseljenih u svetu dostigao je razmere bez presedana. Prema podacima UNHCR-a, 110 miliona ljudi je prisilno raseljeno. Podaci su od kraja maja ove godine. Podržavam projekte koji neguju empatiju učenika u odnosu na osetljive grupe i ne samo osetljive grupe, već na probleme i tužne situacije u kojima može da se nađe bilo ko od nas i uvek u vaspitanju generacije u ovoj školi i čak i kad realizujemo disciplinski postupak protiv nekog učenika, uvek kažemo da je to nešto što može i njemu da se desi, nasilje koje može i on da istrpi i tako dalje. Tako da je svaki takav projekat uvek viđen u našoj školi. Učenici Bečejske ekonomsko-trgovinske škole su aktivnosti i rezultate projekta u njihovim patikama predstavili u renoviranoj školskoj biblioteci. I prethodnih godina je školska biblioteka bila mesto gde su se rado okupljala deca i ambijent je bio veoma prijatan, ali zaista taj nameštaj je bio preko 50 godina star, tako da smo konkurišući sekretarijatu za omladinu i sport, zapravo osmislili set radionica, između ostalog i ovaj projekat, kao finalne aktivnosti koje imaju za cilj da u tom lepom novom ambijentu se zapravo i renovira ta školska biblioteka, a da ona i posluži kao motivacija za učenike da to bude mesto na kom će se i dalje rado okupljati u još većem broju i ja se posle sada berze udžbenika koja je više nego uspešno prošla sada na početku ove školske godine, posebno sam zadovoljna jer su gotovo svi učenici
želeli da kupe ili razmene ili prodaju udžbenike, tako da su gotovo svi učenici ušli u školsku biblioteku, čak i oni koji to nekad nisu ulazili, vrlo su prijatno iznenađeni ovim ambijentom. Pokrajinski sekretarijat za sport i omladinu nam je donirao, znači, 200.000 dinara za nabavku nameštaja, 57.000 je nedostajalo i dobili smo dozvolu od Saveta roditelja za trošenje roditeljskog dinara. I isto tako, sad pošto je to bila nabavka neka ukup veća za stolice, znači ove stolice su reparirane i učinjene udobnijima, šarenima i tako dalje, da taj ambijent u školskoj biblioteci bude što lepši.